Nema napretka u dijalogu sa Prištinom, a mi jesmo za taj dijalog i uložit ćemo sve da taj dijalog se nastavi, ali nema napretka dok se ne izvrši pritisak na Kurtija. Mislim da, bez obzira što postoje različita viđenja o tome kakvu taktiku Srbija sada treba da primenjuje kad je reč o učešću na međunarodnim skupovima, mislim da svi građani apsolutno podržavaju ono što je rekao i predsednik Vučić vezano za situaciju na Kosovu i Metohiji i vezano za Kurtija.